U Sremskoj Mitrovici smo do sada izvršili vakcinaciju oko 10.000 naših sugrađana i oko 5.000 je revakcinisano. Sa ovim procesom i vakcinacije i revakcinacije nastavljamo i dalje. To je negdje oko 20% ukupnog stanovništva Sremske Mitrovice. A sada smo u prilici i u mogućnosti da pomognemo onima kojima je ta pomoć potrebna. Tako da su nam danas i sutra će se obaviti vakcinacija za oko 1000 zdravstvenih radnika iz Republike Srpske. Jer ono što je nama najvažnije, to je zdravlje, ali zdravlje svih nas. Da, ovdje u poslovnom sportskom centru Pinki će se obaviti primanje prve vakcine za zdravstvene radnike Republike Srpske, tako što imamo 6 punktova. U prvih 5 punktova se vrši pregled pacijenata, a u 6. se vrši vakcinacija, s tim što u tom 6. punktu imamo, istovremeno može da se vakciniše po 5 osoba. Posebno bih se zahvalila našim volonterima Kancelarije za mlade koji su nam i ovaj put priskočili u pomoć, znači uvek su tu kada to i treba. Oni popunjavaju sve potrebne obrasce i sertifikate koje će zdravstveni radnici iz Republike Srpske dobiti nakon ove prve vakcine. Posebno bih se zahvalila i našim zdravstvenim radnicima iz Doma zdravlja na svemu onome što su evo do sada uradili za nas. Danas učestvuje 10 medicinskih radnika, 5 lekara i 5 medicinskih sestara i vršimo vakcinaciju zdravstvenih radnika Republike Srpske. Treba danas ukupno da dođe 450, tako je najava. U ovom prostoru smo podelili u 3 sektora ovaj prostor. Prvom delu je prijava i popunjavanje saglasnosti, zatim ide pregled lekara, aplikacija vakcine i na kraju u 3. sektoru je izdavanje sertifikata da je primljena prva doza vakcine. U upotrebi su sve 3 vakcine koje su na našem tržištu, a to su Sinopharm, kineska, Pfizer i Sputnik V. Isti broj, 450 je predviđeno i za sutra. Svako ko će kupiti vakcinu, može da bira prvu vakcinu? Može da bira, da. Znači, mogu da biraju da li će kinesku, Sputnik ili Pfizer vakcinu. Samo da kažem, znači, ova vakcinacija ne ometa naš proces revakcine koji se odvija na 9 punktova danas na teritoriji Sremske Mitrovice i u 6. zdravstvenoj se vrši vakcinacija Sputnik vakcinom građanstva. Stojan Smiljanić, Dom zdravlja Teslić, Republika Srpska. Trenutno stanje je bolje nego u periodu novembar, oktobar, decembar, kad smo imali baš puno zaraženih, puno pacijenata sa respiratornim oboljenjima. Sada trenutno stanje se stabilizuje, ali mislim da svi sada treba da imamo jedan cilj, a to je da vratimo se u normalu i da ova vakcinacija koja jeste sredstvo da dođemo do tog cilja što prije obavi se ovdje u Srbiji kod vas, to ide malo brže, mi smo u zaostatku. Ja se ovom prilikom zahvaljujem na organizaciji, na dobrodošlici, sve fenomenalno funkcioniše. Još jedan put zahvalnost Vladi Republike Srbije, predsjedniku Republike Srbije, zato što je imao razumijevanja, prvenstveno u početku za nas zdravstveni radnik iz Republike Srpske, a nadamo se da ćemo i mi u dogledno vrijeme biti u prilici da krenemo sa masovnom vakcinacijom. Pogledajte, vi ćete medijska ličnost u Srbiji. Ne znamo će biti kod vas u Republici Srpskoj. Ali u Srbiji ćete biti zvezda. I moja sestra Mira će biti zvezda. E, pa da, treba me stela. Jako mu trebalo. Nisi još novi. Gledaj na servisni centar. Pa ako nešto.